Dobroveče, ovo su vesti na programu radio i televizije Stara Pazova. Danas je 9. februar 2021. Nepunih 15 meseci nakon otmice dečaka Petra Mitrovića iz Stare Pazove nastavlja se suđenje otmičarima u Višem sudu u Sremskoj Mitrovici. I dok optuženi od suđenja do suđenja menjaju iskaze, porodica se nada da će se proces uskoro okončati i pravda biti zadovoljena. Podsjetimo, 26. oktobra 2019. godine, oko 23 sata, otet je 13-godišnji Petar Mitrović. Efikasnim radom policije on je pronađen posle nekih 25 sati i vraćen porodici, a otmičari su uhapšeni. Goran Mitrović, otac otetog dečaka, je za našu televiziju izjavio: "Branili su se nepunih 15 meseci ćutanjem. Negirali su sve optužbe da bi posle svih naših izjava i koje smo mi kao oštećena porodica dali, njihovi branioci u sprezi i dogovoru sa njima koristili te naše reči i pravili scenario i alibi kako bi pokušali da se izvuku. Dokazi su na našoj strani i svaki odlazak u tužilaštvo preživljavamo jako teško, pogotovo Petar, jer ovo jako dugo traje i jako je stresno. Preživljavanje i vraćanje na taj nemili događaj i tu noć mislim da nikad u životu ne može da se izbriše i stvarno je jako teško." Porodica Mitrović ima veru u tužilaštvo i pravosudne organe Republike Srbije i nada se da će se ceo proces završiti do kraja leta. Sledeći glavni pretres zakazan je za 14. april 2021. godine. Epidemiolog Predrag Kon rekao je danas nakon sednice kriznog štaba da sve mere ostaju na snazi i da nije bilo govora o bilo kakvom popuštanju. Procena epidemiološke situacije pokazuje da postoji stabilizacija na visokom nivou, ali se vidi i blagi porast koji se može povezati sa povratkom sa skijališta, ali i samom prisutnošću britanskog soja koji je dokazan u više navrata, objasnio je Kon novinarima. U Srbiji je u poslednja 24 sata od posledica koronavirusa preminulo 15 osoba. Od 12.830 testiranih pozitivno je 2014 osoba. Sutra posle podne ili uveče u Srbiju stiže još 500.000 doza kineske vakcine Sinopharm, najavio je danas predsednik Aleksandar Vučić. On je takođe saopštio da je obezbeđeno da 15. i 22. februara stigne ukupno još 88.000 doza Pfizera, u prvom navratu 42, a u drugom 46.000. Sutra kreće revakcinacija drugom dozom kineske vakcine za lokalno stanovništvo. Na spisku je oko 140 sugrađana. Na punkt za vakcinaciju u Staropazovačkom domu zdravlja građani će dolaziti isključivo po pozivu, naglašavaju iz Doma zdravlja dr. Jovan Jovanović iz Maj. Dok traje revakcinacija, neće se vršiti imunizacija prvom dozom sve dok ne stignu nove količine vakcina za prvi ciklus. Trenutno je na teritoriji Stare Pazove registrovano 14 novo zaraženih osoba COVID-19, dok je broj aktivnih slučajeva 173, govore podaci Zavoda za javno zdravlje Sremska Mitrovica. U COVID ambulanti u Staroj Pazovi broj pregleda stagnira i već nekoliko dana iznosi oko 100, dok je broj novo zaraženih na dnevnom nivou 10 do 15 osoba. Interesovanje za vakcinacijom i dalje je veliko. 23-godišnja Ana Anastasović iz Stare Pazove pre par dana je postala 10. novo ime Srbije i tako približila svoj umetnički rad široj publici. Ana je dizajner zvuka i kompozitor. Diplomirala je na Fakultetu dramskih umetnosti na katedri za snimanje i dizajn zvuka, gde trenutno pohađa i master studije. Paralelno studira na Akademiji muzike i drame u Göteborgu eksperimentalnu kompoziciju i kreacije. Da bi se vratila u Švedsku i nastavila studije eksperimentalne kompozicije na Akademiji muzike i drame, Ani su neophodna finansijska sredstva. Pobedom na ovom takmičenju stekla je i podršku novih prijatelja, a svoj put u Göteborg planira s prolećem. U galeriji Mira Brtka u Staroj Pazovi sinoć je otvorena izložba kolaža Zorice Nikić, koja se po prvi put predstavlja pazovačkoj publici.
Kolaže za kojima se ova umetnica predstavlja u Staroj Pazovi deo su njenog istraživanja tokom doktorskih studija na Fakultetu primenjenih umetnosti. Otvarajući izložbu, Zoran Čalija, akademski slikar, je rekao da se Zorica bavi slikanjem, kolažom, ikonopisanjem, fotografijom i punim srcem je uronila u likovno stvaralaštvo. Postavka radova Zorice Nikić biće dostupna posetiocima Galerije Mira Brtka Centra za kulturu u Staroj Pazovi do kraja februara. Prema prognozi meteorologa, sutra pretežno oblačno, ponegde sa slabom kišom, na visokim planinama sa snegom. Vetar slab i umeren u Košovskom području i na planinama povremeno jak južnih smerova. Najniža temperatura od 2 do 8 stepeni, a najviša od 12 stepeni na severu do 19 stepeni na jugu Srbije. I prognoza vremena je poslednja informacija u ovim vestima. Hvala vam na pažnji.